Čestitam na plasmanu u finale. Sada, kad se pogleda statistika, izjednačen broj ukradenih lopti, izgubljenih, čak i skokova, asistencije su sličan broj. Jeste na kraju razlika bila 13 razlike, ali se tokom meča stekao utisak da se vodi velika borba na samoj utakmici pravog polufinale. Razlika u rangu je, Vojvodina igra KLS, ABA 2, vi igrate Euroligu. Imali ste tokom sezone šanse da odmerite snage s nekim od najjačih ekipa u Evropi, sada i sa Vojvodinom. Da li mislite, budući da je Vojvodina u vrhu ABA 2 lige, da imaju kvalitet da igraju ABA ligu i da li bi vi u budućnosti voljeli da se košarka na taj način vrati u Novi Sad, da možda i Partizan gostuje na Spensu i da li vidite zapravo potencijal u ovom projektu Vojvodine? Da, ako se sjećate, ja sam na početku rekao da je izuzetno iskusan tim igrača koji su igrali, znači ABA ligu, tako da nema nikakve dileme, oni imaju kvalitet i ja im želim zaista u tom smislu sve najbolje da se vrati da budu članovi ABA lige. To se zaista njih, koliko im budu imali tu ambiciju, a ne su da imaju od gospodina Andrejovića koji je nekako igrač i od trenera i od svih ljudi koji sad u klubu pokazuju način kako rade, kako igraju, pokazuju da im je to vjerojatno najveća ambicija koju imaju i treba. Niko nikad ništa ne nabavio ako nema ambicija. Poređenja su uvek dobra, ali treba imati u vidu jednu stvar da je ovo, kao što je rekao i moj kolega, utakmica dan za danom. To nije lako igračima, s druge strane, kup je tako učinje da je tu motivacija nešto veoma važno i bitno i da onaj ko izađe ga sa maksim motivacijom ima na prvi veće šanse da pobedi bilo koju eliminatoriju, da je to četvrtfinale, polufinale, eventualno finale. Kada uzmete sad, a nadam se da pratite rezultate po Evropi, vidite koliko ima iznenađenja. Takođe timovi koji su evroligaški timovi gube, neki drugi dobijaju, to je put takmičenja i upravo iz tog razloga i zanimljivo svima. I tu se daju praktično šanse svakom onom ko učestvuje da ima pravno najveće moguće ambicije. Zašto ne? Sledeće pitanje. Dobro večer, Zoran Petković, Narodne novine. Evo, sutra je finale, nazovimo ga očekivanim. Sa Crvenom zvezdom do sada ste igrali 4 utakmice međusobne, vi ste dobili prva 2 derbija pred svojim navijačima, ali potom 2 pred svojim. Sutra je, nazovimo ga, neutralni teren. Šta bi mogao da odluči sutra i koliko bi osvojen trofej doprineo da vaša ekipa krene nekom uzlaznom linijom u klubu u sezonu? Da, upravo ste sve što ste rekli, to je evidentno svirom 4 utakmice. Ovom trenutku do te pobede, sutra veliko finale. Ono što je moja želja, to je i probat ću da rasteretim maksimum ekipu, u smislu da motivacija bude najviše moći nivou, ali da se kontroliš u emociju. Mislim da je to na finalnu utakmicu uvijek najvažnije kontrole emocija i da se proba sira košarka, sve ono ostalo što nosi do finala, da ne bude toliko bitno i da ne razmišljaju o tome. Vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti, kako god da se završi, sezona se nastavlja. Imamo još 2 takmičenja koje učestvamo. Zna se od prilike gde smo i šta smo, što treba da radimo u nastavku, da bi nastavili da igramo sa maksimalnim ambicijama i to ćemo svih i god. Da li ima još pitanja? Dobro večer, Oliver Mišković, Novi RS, čestitke na pobedi treneru. Kakva je situacija sa Alenom Smajlagićem, pošto nije igrao ni juče ni danas, da li postoji šansa da bude spreman za sutrašnju meč? Ne, Alen ima probleme, Alen ima i temperaturu, loše se osjeća i praktično ne postoji nikakva šansa da bude, nažalost. Ukoliko nema više pitanja, mislim da je to, gospodin Obradović, hvala vam puno. Da, samo bih ja još imao jednu. Pošto ja moram da ponovim, možda se neko slabo sećam. Kad sam promovisan trenera Partizana, nekoliko stvari sam istakao. Jedna stvar je bila da se savlada ovde fair play i da se priča o košarci. Sutra veliko finale između dva velika kluba, dva velika tima i Crvene zvezde Partizana. Nadam se i volim da sve prođe fair i sportski i apelujem pre svega na navijače Partizana, da se korektno i fair ponašaju prema svim učesnicima utakmice,
Mislim da ovaj teren ovde nije mesto za vređenje bilo koga. I ponavljam to zato što to od prvog dana, kad sam postavio kod Trajbog Zara, se govorio i svaki put da sam imao priliku sam se tako odlašao na ovaj. Mi smo sportski prijatelji, rivali, ali sportski prijatelji. Mislim da na tome treba dosta. Dakle, pobedi bolji, pogoda bude bolji, da se na tome završi. I sećam se najjače impresije prve godine ovde baš u Nišu, na kupu kad su i navijači Crvene zvezde i Partizana zajedno pevali Marš na Rimu. Daj Bože da bude to tako i sutra. Daj Bože da svi shvatimo da smo ovo naša lepa zemlja ovde i da treba jedni drugi da poštujemo i da je samo u sportu i strančarka i da se sve završi na jedan film na Stojanstvo Mačinić i ta slika sigurno otići po celoj Evropi. Toliko. Hvala vam.